Nekoliko stvari. Prvo, nisam rekla da sumnjam da su naprednjaci poslanici prošlog saziva potpisali donorske kartice, već sam rekla da su ispunili nalog. Razlika je drastična. Dalje, ko je potučen do nogu, pričat ćemo kada budete ovde raspravljali, kada budemo raspravljali o izmenama i dopunama ovog zakona, bit će brzo, verujte. Treće, da, očekivala sam onaj ključni odgovor gde volšebno nestaje milion evra godišnje iz budžeta u okviru budžeta zdravstva. E, taj odgovor kad budemo dobili, onda možemo nešto ozbiljnije da razgovaramo. I čuli smo ovde nešto najstrašnije što je moglo da se čuje. Kaže gospodin Orlić, milijarde uloženo od strane SNS-a. Ljudi moji, pa ne ulaže Srpska napredna stranka. Srpska napredna stranka jeste osvojila određen broj glasova, procenat, jeste to najviše, jeste vrši vlast. Nije sporno da vi vršite vlast sa velikim procentom koji ste dobili na izborima, ali to nisu vaše pare, ljudi. Vi ste formirali neku vladu, skupštinska većina je izglasala. Ta vlada ima odgovornost, a te pare koje su uložene, ovolike, manje ili veće, to su pare svih građana Srbije, a nisu to pare Srpske napredne stranke. I naravno, vi ćete sad verovatno da kažete da ste vi osvojili ne znam koliko glasova na izborima. Jeste, ali kad je u pitanju ovaj zakon, nemojte se ponašati kao vi ste došli na vrata čoveku, samo da završim rečenicu, i rekli, evo vama paket hrane, vi nama glas, i čim dobijemo vlast, mi vama uzmemo bubreg. Hvala.